vai demorar uma escola. Stani, devojčice, gde si krenula? Krenula sam u školu. Daj mi 100 dinara ili ću ti lupiti šamar. U redu, u redu. Idi sad. Opet ti, stani. Daj mi 150 dinara ili ću ti lupiti šamar. Ali nemam toliko, moram za užinu. Jeli? Šta je bilo? Zašto plačeš? Jedan dečak me već nekoliko dana zaustavlja i traži mi novac od užine. Danas nisam imala dovoljno novca i on me je udario. Nemoj da plačeš. Rešit ćemo problem. Sutra ću otići u školu i obratit ću se razrednom starešini koji će se obratiti timu za zaštitu od vršnjačkog nasilja. Oni će aktivirati ostale službe u gradu. Neće se to više sigurno ponoviti. Hej, izvini, neće se više ponoviti. U redu je.